Okej, sve je spremno i ja sam spremna da prodajem sladoled. Sladoled, sladoled, dođite po sladoled. Sladoled, sladoled, dođite po svoj sladoled. Wow, tamo se prodaje sladoled. O, jako sam gladna, želim sladoled. Idem da ga uzmem. Stigla sam. Ćao! O, ćao! Znam da voliš sladoled. Reci mi, šta želiš? Kakve ukuse imaš? Imam 3 različita ukusa. Imam jagodu, grožđe i mentu. Šta bi želela? Mogu li da dobijem sva 3 ukusa? Molim te. Okej, prvo ćemo da stavimo kuglu od mente. 1, 2, 3. A sad grožđe. 1, 2 i 3. A sada ide jagoda, moja omiljena. I posljednja. Izvoli. Tako dobro miriše. O, hvala mnogo, ćao. Okej. O, sada ću da uživam u svom sladoledu. Imam magični štapić. Mogu da napravim mnogo sladoleda. Bibidi babidi bu. Wow! Wow! Ovo stvarno radi. Okej, ajde da uživam. Tako ukusno. O, pa naravno, ovo je najukusniji ukus u mojoj prodavnici. Okej. 1, 2 i 3. Tako je. A sad kašika, nadam se da ćete uživati. Prijetan dan. Hvala. Nema na Lep čemu. dan. To, super, već naša druga mušterija. Sladoled, sladoled, dođite po svoj sladoled. Sladoled, sladoled, dođite po svoj sladoled. O, ćao ponovo. O, pa ćao, dobrodošli nazad. Mogu li da dobijem sladoled, molim? O, da, naravno, sve za moju prvu mušteriju. 1. O, sjećam se da si želela 3 ukusa. I posljednji je od jagode. I evo ga, izvolite. Hvala, vidi ovo. Bibidi babidi bu. Wow, ovo je tako cool, to je pravi sladoled. Da. Hvala, kako si to uradila? Evo ga, jedan za tebe, jedan za mene. Hvala ti mnogo. Ja ću uzeti crveni, a ti plavi. Okej, hvala. Nema na čemu. Drugari, nisam vas videla. Ćao narode, nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da nam date jedan veliki like i pretplatite se. Ćao. Ovo je tako dobro.